Ćao ljudi i dobrodošli nazad na moj kanal. Danas radim novi video i to je šminka koja je inspirisana sa Kylie Jenner. Kylie Jenner je nedavno proglašena za najuticajniju iz klana Kardashian. Ja Kylie, malo je reći, obožavam. Kada kažem Kylie, mislim najurbanija devojka trenutno na ovom svetu. Obožavam kako se oblači, obožavam njenu šminku, obožavam njenu kosu. Doduše, omiljena njena frizura mi je kada ima neki duži malo par sa pola zeleno-plave kose i nikad sebi neće oprostiti što pre nego što sam se vratila u svoju boju nisam malo pozelenela. Ovu šminku obožavam. Ovo nosim u poslednje vreme. U zavisnosti od toga kakva prilika je u pitanju, ovu šminku možete još malo intenzivirati ili možete ostaviti ovakvom prirodnom. Ja imam i veštačke trepavice, međutim ova šminka i dalje može da se nosi sasvim opušteno tokom dana. Obožavam ova usta, iako mrzim karmine, ali ova usta mi se jako, jako sviđaju. A ukoliko želite da saznate kako sam dobila ovakav izgled, ostanite ovde. Ja na sebi već imam puder koji inače koristim i uradila sam obrve. Sljedeći korak će biti korektor. Ja ću samo malo da osvetlim lice jer ona nema klasično Kardashian ono preterivanje. Uzimam ovako jednu malu četkicu sa kojom ću to sve da razmažem. I sad se vraćam na četku sa kojom sam stavljala puder, čisto da sve to izjednačim. I sada sa istom četkicom koju sam razmazivala korektor, stavljam puder u kamenu, ovo stavljam sa malom četkicom zato što ispod oči imam par linija u koje korektor hoće da uđe. Iz tog razloga idem sa ovom preciznijom četkicom kako bi to spriječila. A za ostali deo lica uzimam veliku i koristim isti MAC Mineralize puder u kamenu i samo prelazim čitavo lice. Sljedeće što ćemo uraditi je da ćemo staviti primer na oči. Koristim Urban Decay Eyeshadow Primer Potion. Zaboravila sam i korektor ćemo staviti samo malo ovako ispod obrve. I koristim isto ovu četkicu sa kojom ću to razmazati. Čisto da bismo podigli taj deo oka. Sljedeće što radim jeste da uzimam ovu pojedinačnu senku koja se zove Blank Type, koja je mat boje, i ovu senku stavljam na sam kavak. Preko ove senke ćemo proći senkom iz Naked palete, iz Naked 1 palete koja se zove Naked, koja je u principu u boji moje kože, koja neće ništa znatno promijeniti boju koja je već tu. Dodat ću još malo ove mekove. Ova šminka će biti izuzetno jednostavna, svako može da uradi. I u pregib stavljate bilo koju brown boju koju vi volite, koja odgovara vašem tenu itd. Ja koristim ovu Buck iz Naked palete i stavljam je samo u pregib, onako prilično neobavezno, nepretarano precizno, samo da dobijemo tu neku dimenziju. Umjesto ove senke možete koristiti i bronzer koji ćemo posle staviti na lice, tako da u principu
boja ove senke nije pretarano bitna. U zavisnosti od toga da li ovu šminku koristite za preko dana ili za uveče, možete ići malo tamnije ili malo svetlije. I sada je na redu aligner. Aligner ćemo raditi tako da bude što precizniji, da bude što tanji i samo ćemo malo sa njim dobiti to, taj mačkasti oblik oka. Ona na nekim slikama ima aligner i dole, međutim ja u principu to ne volim, tako da svaku šminku treba prilagoditi sebi i svom licu, tako da idemo na liner. Koristim L'Oreal gel liner sa četkicom koja dolazi uz ovaj liner. I najprije idemo skroz uz trepavice, što tanje. I ne idemo skroz do kraja, već negdje do polovine. To je otprilike to što se tiče alajnera, uradit ću drugo oko, stavit ću maskaru pa se vraćam. Završila sam alajner, uvila sam trepavice, stavila sam maskaru i gore i dole i sada ćemo malo da se baziramo na lice. Doduše, ono što možete dodati ovom izgledu, s obzirom da maskaru imamo i dole, možemo da uzmemo istu senku koju smo koristili za gore i čisto malo da prođemo ovdje ispod. Za lice ću koristiti ono što inače koristim za konturisanje lica, samo što ću pomešati ovu zlatnu sa ovom matte brown i uzimam četku koju koristim za rumenilo. Znači, treba samo da dobijemo taj neki izgled, taj neki bronzani look sa ovim. Ono što uvek hoću da kažem jeste da šminka drugačije izgleda na kameri, a drugačije izgleda uživo. I uzimam malu četkicu i samo ću malo, nazovimo, konturisati nos. Znači, samo ću ovako sa strane proći i to minimalno. I ovo je naravno opcionalno, znači ne morate ovo da radite. Ali ukoliko radite, treba dobro da blendujete. Sljedeći korak su trepavice. Ovo ne morate da radite, međutim, meni se u posljednje vrijeme jako mnogo sviđaju trepavice, pogotovo individualne trepavice, zato što se uopšte ne vide. Stavim bukvalno po 2-3, a toliko mi čini da mi oči izgledaju mačkasto i to mi se mnogo sviđa. Ne morate imati uopšte individualne trepavice koje su tako kupljene, već možete koristiti obične trepavice koje ćete sami iseći i koristiti ih samo u uglovima očiju. Ja sam to upravo to i uradila i koristim Ardellove trepavice od 20 Demi. Ja sam ih isekla na skroz male parčice, stavim 3 u ovaj ugao, 3 u ovaj ugao, međutim to ću jako teško moći da snimim, pošto mi jako teško ide, tako da se vraćam čim ih stavim. Velika šteta što nisam snimala kako sam stavila trepavice, pošto mi je u jednom trenutku trepavica završila u oku sa sve lepkom, tako da vrlo zanimljivo. Ono što sam shvatila da sam zaboravila jeste rumenilo. Za rumenilo neću stavljati ništa posebno što će mnogo promijeniti boju, već će samo mi malo dati sjaja. Ovo je Benefit Sugar Bomb i prilično je iste boje kao i ovaj bronzer, tako da ga stavljam samo malo na jabučice moga lica. Tako. I sada dolazimo do glavnog momenta, to su usne Kylie Jenner. Kada sam otkrila šta ona koristi za usta, momentalno sam otišla u Mac da to probam. Međutim, dečko koji radi u Macu mi je rekao da prilično izgledam kao da sam izašla iz 90-ih. Tako da sam se malo dvoumila i na kraju sam se opet vratila i kupila ga. Ono što Kylie koristi jeste olovka za usta u boji Soar. Ona ga kombinuje sa nekim karminima, međutim, meni se najviše sviđa kako olovka
kakva je boja sama po sebi. I neka magija počne. Prvo sam stavila malo karmeksa, vi možete staviti labelo ili nešto slično, čisto da mi usta ne budu pretarano suva. Kylie nosi precrtane dosta usne, međutim to meni katastrofa stoji, tako da ću ja samo ići po linijama svojih usana. Ne bi mi Bog ništa rekao da sam zarezala ovo luku. I to su prilike njena usta. Ono što samo volim da dodam jeste iz ove neke palete jednu pološljokičavu senku koju stavljam na sredinu, koja će mi samo učiniti da mi usni izgledaju malo veće, ali također će dodatno matirati ovaj karmin. Na kraju, ono što sam za malo zaboravila, highlighter, koristit ću High Beam od Benefita i samo ću ga staviti ovdje na vrh obraza, jednu tačkicu na nos i ovdje. A gledam se na kameri koja se nalazi jedno 2 metra dalje od mene, tako da bolje da uzmemo ogledalo. I to je to. Ovo je šminka inspirisana sa Kylie Jenner. I to su ta usta za kojima je cijel svijet poludeo. Ovo inače nosim i na pidžamu, što mogu potvrditi svi moji prijatelji. Na pižamu ne izgleda ovako lepo kao sada, ali dobro. Ukoliko vam se sviđa ovaj video, kliknite like. Ukoliko vam se ne sviđa, sjašite s mog kanala. I nadam se da se vidimo vrlo uskoro. Izvinite ako ovaj video malo bio zbrda zdola ili nemam pojma. Davno nisam snimala tutorial u kome sam i radila i pričala. Obično ili samo pričam ili se samo šminkam. Vama puno hvala što gledate i vidimo se vrlo uskoro. Evo vam ljubavi od Beki. Mislim da... Što se tiče linera, koristim L'Oreal-ov. Ukoliko želite da saznate kako sam dobila ovakav look, možete... Ja stvarno ne znam drugu reč za look, izgled, ali ovo nije izgled, ovo je šminka, ne znam.